Znaš ti da sam ja unikat, ona je očigledno moj falsifikat. Sandra i car dokazali da ne mogu jedno bez drugo, ponovo završili zajedno u krevetu, Filip joj objasnio šta će se desiti kad uđe Maja nakon emisije pitanja gledalaca. Car i Sandra Čaprić su se osamili u izolaciji, pa razvili temu o ljubavima o realitiju. Ja sam ovde mogla već da budem u vezi, ali nisam htela, nije u tome fora, rekla je Sandra. Treba mi poziv, moram da čujem Majino mišljenje, rekao je car. Ti si priznala osjećanja večeras, samo me farbaš, dodao je car. Skloni mi se odavde, ajde, rekla je Sandra caru. Daj mi jedan poljubac u obraz i idem, zamolio je Filip Sandru. Ne, ispada da sam ja debil kada me pomaziš i poljubiš, neću, rekla je Sandra. Ako Maja uđe, moramo da prestanemo da se družimo. Moram da ispoštujem ljutog lemura, izjavio je Filip. Molim, pomeri se onda, devojku ćeš da promeniš, a prijatelje nećeš, odgovorila mu je Sandra. Ja sam rekla da ću da povučem ručnu jer Maju voliš. Imam dovoljno godina da znam šta radim. Mene ovde gledaju roditelji, neću da se blamiram, rekla je Sandra. Reci mi da li bi bila odmah sa mnom u vezi, ponavljao je Filip. Odgovorila sam ti, a to što si ti mali i glup to je tvoj problem, odgovorila je Čaprićeva. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.